Tvoje naredno pitanje je, u gimnaziji sam bila popularna zbog čega? A nisam bila popularna zbog toga što sam bila naučnik, onako, sa pikslama. Da, da, da. Jo, molim te da nam opišaš, u Paraćinu, gde si išla u gimnaziju? U Paraćinu. U Paraćinu. Jezički smer. Kako si onda izgledala, to će biti interesantno. Pa, ja uopšte mogu da vam kažem jedan podatak. Znam da će zvučati kao naučna fantastika, ali za celo svoje školovanje, to osnovna i srednja škola, pa i posle fakultet, možda sam imala dva iz ostanka opravdana. Ja sam stvarno išla, ja sam volela da idem u školu. Štreber, da sam odlični đak, da. Ali najsmešnije je što sam uvek nosila sve knjige, blokove za crtanje, patike za fizičko, kišobra, ja ništa nisam propuštala. Tako da su mi često pričali, još što ne naučiš raspored časova, kao. Ili ti pobegla od kuće, se vraćaš ti kuće. Ti u ponedeljak kad kreneš u školu, kao ne vraćaš se. Zbog knjiga i svega, eto zato. Možda danas loviš da je jednu od najzgodnijih žena na ovim prostorima i vrlo popularnu. Kako je bilo u gimnaziji? Jeste bila isto tako lepa i zgodna ili bi sebi našla hiljadu nekih mana sad? Pa, nije tajna, bila sam čak i buca, onako, sva sam bila takva. Nisam bila neka sad fatalna. Da, fancy, što se kaže fancy riba, da vam se to tako kaže. Ne, nisam stvarno. Znači, nisi bila popularna? Pa ne, na takav način ne.